Šta kažu Luka Janičić kad se pravi grupno sranje u 8-2? Al neću da budem bio to. Koja je himna Tomine rodne zemlje? Cela je nacija, reprezentacija. Šta kaže Makana kad mu Tole kaže daj pare? Neću, Tole neću, neću Tole. Ta kaže Lazar Radić dok iščekuje 10. oktober. Jedva čekam da nedelja dođe. Šta kaže Lazar mami poslije prade? Uspeo sam jedina. Šta kaže Čimbor za Miljanu? Ljubiminu popitinu. Šta kaže Kaće kad vidi kontiš? Ovo je moja kuća. Šta kaže Kaća Filipoviću? Ja se nisam kupala 3 godine. Sa vaške imam u glavu kuko perinač. Šta kaže Dušan kad treba sa nekim da se bije? Ne mogu, ne mogu. Šta kaže Maja Tamari? Jer ja sam zmija, a ti si žaba, žaba. Kako Kaće Filipović pere kosu? Nikako, nikako. Kaće Cvička i Jovana Janišić da porastu. Ni za 100 godina, ni za još života 2. Šta Toma poručuje Velji? Ivana se kroz rane šeta. Šta Velja poručuje Ivanu? O Ana, o Ana. Šta kaže učenici 8-2? Lopo, lopo. Šta kaže Aničić i Jeleni za maturu? Opet sama izlaziš. Kada smo pitali Želite zbog čega je ostala devika, rekao je: ne pitaj me druže moj, ne pitaj još se nikoj. Šta kaže Velja Tomi kad igraju basket? Vozi, vozi me kao na roller coasteru.